štap, što nikad nisam vidio. Ostavi taj štap! Thank you.
kako krene, cik, no, krene, cik. Seče ga odmah. Čak i da ne radim osobu sa vam, to je osobi da se vidim. Zaintrigirano me sinoć. Da. Ovo se je sosem smanjeno.
Kasnije je Manu ukapirao taj klub. Ovako se više razi, da. Mislim, ja i to, ne, ja i onaj... Suzak Hector je komercijalo. Suzakacija je jedan potpuno metalni. Da, da, da. Nosi skupa odjela, izlaze u skupe klubove, smrču u lobe. Naravno, da. I kao piju se vikendu, mislim. Ne, ne, tako je, ne, ne. Zanima ga što Best DJ. You ready to go?
za prženje. Da, sad se setio, zato mi je ovaj pisao. Doma za sebe lupki na nos. Dobro, to sam nosao. Dobro, opet. Opet, da. Jako, jako kompletna situacija. Veliki su ulozi. Da, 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 bilo ovo danas. Vakar bi kad izlazi, ide u kasnu, uvek je ta stvar. Kao i mi smo šampioni u ovo, ono. Da, da, bije vjerno. Kao će ona se pobio, samo čeka će da bode neka. Thank you.
inače, prijatelj tih i Belgijanci. Danas su nastrojeni. Neki su juče tu drao ovo sto pedofilni, pedofilni, za Belgijanci. Da, neki su sada, Belgijanci. Thank you.
Vidio malo pre isto. Strašno je. Thank you.
mene da kritikujem, mogu samo njega kritikujem. Da mi se bilo, da svi bili okrični. Da, da. Ja budem i Barcelona, nema da. Kad sam već kod Barcelone, si video? Ne, ne gledam ja to uopće. Na on ispana je velika Barcelona. Od malog Atletika, da. Ali malo je. Pa da, ovako kažem, da se... Ironično. Odličan, posljednji deset godina odličan ti. Da, da. Jednom sam slučajno da nećem... Pa dobro mi ovog trenera Diego Simeone, ali da i oni su da te malo... Da. Jeste ono Falcao. Falcao, uvijek. Rado me ne odbio mi da gleda. Da, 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 da. Znači gledao sam neko po vreme jedno gdje je ljuno jedno 4-5 puta. Sam nešto se između 20-30 metara u nekidu lopinu gola i obaš. Kucao, da. Da. Ne znam gdje on igrao, gdje sad ide Falcao. Evo ti zadnjih 3 minuta. Na klupi. Napravit će se.